Međutim, ono večeras sa čim se on predstavlja itekako ima pokriće. Spoj je dobrog teksta, muzike, aranžmana, čovek koji je dugi niz godina prisutan na našoj muzičkoj sceni, ima mnogo snimljenih pesama i kako se ono kaže u muzičkom žargonu, uvek ubode hit 2. Šta će čovek? I za njega još mogu bih da kažem, znate, prstom se ne može prelaziti preko duše. Nju može da dotakne samo druga duša ili dobra pesma. A on čovek peva iz duše. Miki Gajić! Tako, vidi go davde da to. Bez svare koji kaže